mogao si da postaneš šef za pranje srpskih para na egzotičnim ostrvima. Tebe su predlagali u SIP-u, u predvečaj ove ratne drame, da radiš isto. Prvo, ostao sam potpuno sam u celoj ambasadi. Svi ostali su se razišli. Ambasador koji je bio iz Bosne, otišao je u Bosnu, postoje jedan od Izetbegovićevih Srba, ovi ostali su svi bili ili premešteni ili su isto tako negde otišli. Ja ostanem sam u doba sankcija gde nemaš apsolutno nikakve pare sa kojima ćeš da održiš goli život. I sada tu je jedna, poslao sam jednu depešu koja je ušla u antologiju blesavih depeša u Ministarstvu spoljnih poslova, to je šaljite zelene jer sam liht roze. Mislim, to je onaj beogradski žargon. Ja nisam imao pare da kupim benzin za auto. Deca i žena su mi bila kod doktora Taylora da se hrane. Neki ponedeljak kada ne rade banke. Uglavnom su otvorili banku zbog mene, jer sam ja pokupio skoro milion dolara iz te banke, da ponesem u Ganu i da kod mene dođe Danilo Milić, koji je bio u Konakriju i ovi ostali, i svih ostalih ambasada da dođu kod mene, da im dam pare. I to je uspelo. E sad, nekome je palo na pamet da tako može da se iznose pare iz zemlje i da se ubacuju u bankarski sistem. I ja sam zbog toga dao ostavku. Nisam teo to da radim. Koja je bila fora? Pa fora je bila ta što sam ja lepo njima rekao. Došli su neka trojica kod mene u ambasadu, imali diplomatski pasoš i šta ja znam, mi smo iz Izvršnog veća Srbije, ti to treba da uradi za svoju zemlju. Koja je bila fora? Kako da se iznose pare na egzotična ostrava? U tim ambasadama po Africi je sve moglo da se sredi sa bankarskim službenicima. Ja dođem sa džakom para u banku i kažem, e, ovo hoću da uđe u vaš sistem i da se transferiše na taj račun, na Kajmanska ostrava ili na Brunaj ili bilo gde. I onda neki kontrolori odmah šalju te pare dalje da se to izgubi, da taj račun bude prazan. Nikada nisam ušao u samu suštinu te stvari, niti sam želao da ulazim u suštinu te stvari. To je za mene bila prljava rabota. I kao što sam iz Engleske došao da služim vojsku, tako sam i onda rekao, ćao đaci, ostavka. A kad si ti odbio, neko je prihvatio? Pa vrlo verovatno, jer to nije bilo samo u Akri da je moglo to da se radi. U mnogim zemljama je bankarski sistem bio mnogo liberalniji, tako da su oni primali keš. Ti u Evropi ne možeš da uzmeš i da odneseš 100.000 dolara i da kažeš metni to na račun. Odakle ti 100.000 dolara? A ovdje se je radilo o milionima. Kad si ti došao kao diplomata u Ganu? 84. juna. Ti si napisao knjigu Srbija... Južno od Sahare. Južno od Sahare. Jeste, Srbija, južno od Sahare. To je Gana. To je Gana, jeste. Znači, u Gani je i srpska prošlost i budućnost. Tako mu dođe, mada je sada tamo mnogo bolje nego što je ovdje kod nas. U Gani se sad bolje živi nego u Srbiji. Bolje se živi nego u Srbiji. Daleko bolje se živi dole. Pa oni su uspeli da se izvuku. Pod Rawlingsom je krenulo izvlačenje uz našu pomoć, to mora da se kaže. Gana je uspela da se izvuče iz siromaštva zahvaljujući programu ekonomske stabilizacije takozvane Krajgerove komisije. Tačno. Koju je sprovodio tamo profesor Ante Čičin Šajn, koji je bio gost u mojoj kući, dole je probao više od 3 mjeseca, pošto nije bilo hotela, on je stanovao kod mene i onda smo svako večer na terasici. Član Krajgerove komisije, bio i Slava Milošević, bio i Kučan. Kao što je sadašnja Srbija, tadašnja Jugoslavija se našla u dužničkom ropstvu, MMF i Svjetska banka su tražile reforme. Tadašnja komunistička nomenklatura nije htjela da primjeni taj program. Nije htjela. Čak ni u programu Ante Markovića mnoge od tih nisu htjeli da ga prihvate. Mera nisu prihvaćeni. I te mere su se pokazale kao uspešne da Ganu spasu siromaštvo. Blagotvorne. Oni su imali situaciju kod njih da je crni kurs bio 40 puta veći od zvaničnog kursa. Što znači ovako, ti uzmeš
20 dolara i zameniš u sidije. Ako odeš u banku, dobit ćeš negde 80 sidija. A ako odeš kod Aladžija, to su ti njihovi privatni menjači, ti dobiješ 40 puta više od tih 80. E sad, 8 puta 4, 32, ti znači dobiješ negde 320.000. I sa tim parama ti kupiš sebi povratnu kartu avionsku za Beograd. To je dotle išlo. Postoje jedan slučaj, jedan stranac je napravio sebi maršrutu Akra, Abidžan, pošto gledaš sa ove strane, tu je Abidžan, Abidžan, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, Lima, Peru, San Francisco, New York, Paris. I to uzme i plati, ta cela karta ga je koštala u ono vreme možda nekih 120 ili 130 dolara. Za put oko sveta za 100 dolara. Za put oko sveta. I onda stigne u Abidžan, istornira kartu i kaže letim pravo u Paris. A one pare, ono, Rio de Janeiro, Lima i sve ostalo, strpa sebi u džep. I onda je normalno da jedna zemlja morala da uzme i da propadne. I u tim istim uslovima takvog nenormalnog kursa davale su se alokacije uvoznicima da kupe po kursu dolare, a da posle robu koju uvezu prodaju na slobodnom tržištu. I tu su se pravila enormna bogatstva. A tako se radilo i kod nas za vreme sankcije. S tom razlikom što Rolex kad je došao na vlast, on ih je streljao. Streljao je tri šefa države, šefa, odnosno komandanta graničnih jedinica, carine i šta ja znam. Sve ih je postreljao. Ko je Jerry Rawlings? Jerry Rawlings je jedna izuzetna ličnost. To je čovek koga ja stvarno moram da priznam da ga ja obožavam. On je neverovatna ličnost. Poslednji Castro, poslednji Che Guevara. Naši. On je sin jednog škotskog farmaceuta koji je imao farmaceutsku, imao apoteku u Akri i jedne lokalne devojke koju sam ja kasnije upoznao kao gospođu Rawlingsovu mamu, koja je jedna izvanredna, divna žena, staložena, neverovatna jedna žena. I majka Rawlingsova, kada je gospodin Ramsey, John Ramsey, otišao nazad za Škotsku, ona je se trudila da svog sina iškoluje što je moguće bolje, tako da je on išao u prestižnu Achimota School i posle toga u Vojnu akademiju vazduhoplovstva. Kao kadet, on se upoznao sa ćerkom našeg ambasadora. I tu bukne ljubav. Ogromna ljubav. Ona 18 godina, on 20 godina i normalno ćerka ambasadora odvede svog dečka u rezidenciju svog tate. I tu sada počne da se priča koliko je taj mali kadet Vojne akademije nezadovoljan sa svim tim stvarima koje se dešavaju u Gani, do koje mere oni su proćerdali svoju zemlju koja je bogata zemlja, ovo i ono. I pita kako smo mi uspeli da savladamo sve te moguće stvari i da od jedne zemlje koja je bila potpuno razorena počinimo da stvaramo jednu zemlju koja je uspešna. To je Titova Jugoslavija. Jeste. I sada, Rawlings se time oduševi. Njemu je Titova Jugoslavija i Tito, to je za njega vrhunac političke mudrosti, političke okretnosti, pa čak i neprincipijelnosti, jer on je priznavao celu tu stvar, da u određenim stvarima čovjek mora da bude neprincipijelan, oštar, grub. Tako da kad je naš ambasador je već otišao nazad, došao je drugi ambasador umjesto njega i sve, međutim, njemu je stalno ostalo to u glavi. Jednoga dana njemu padne na pamet da napravi revoluciju. Pazi, on nema nikakve pristalice. Nema nikoga ko će tu da se nađe da pomogne. On jednostavno sa trojicom svojih prijatelja uzme i kaže, e, mi smo revolucija, rušimo sistem. I normalno njih uhapse i izvedu na suđenje. Njega je čekala smrtna kazna, jer to je veleizdaj. On je bio toliko rečit, toliko ubedljiv, toliko izvanredan kao čovek, da se njegove reči su se prenosile od usta do usta, prvo po Akri, pa onda po celoj Gani. I odjedanput je ceo narod stao uz njega.
A bio osuđen na smrt? Nije još bio osuđen, trebao je da bude osuđen na smrt. Uglavnom, ovi stražari, vojna policija koji su ga čuvali, pređu na njegovu stranu. I onda počne opšta buna. Posle te cele bune, on uzme i okrene list naopako i kaže ovako, kaže, izbori koji su bili zakazani da budu 18. juna, održat će se 18. juna, sve stranke koje hoće treba da iziđu na izbore, kad bude i bio izabran neko, ja ću da mu predam vlast. I na izborima je dobio Hilal Iman, jedan diplomata, koji je bio izvanredno obrazovan i fin, ali koji nije imao snagu da sruši onaj prethodni korumpirani sistem koji još uvijek živeo. Rawlings je postreljao ove tri šefa države i sve ove ostale koji su bili najkrupniji korupcionaši, on je to sve postreljao, međutim sistem je ostao da funkcioniše. Tako da, nakon izvesnog vremena, ta je prva revolucija mu bila 4. juna, godinu i po dana iza toga, 31. decembra, on diže drugu revoluciju, koja je daleko ozbiljnija i u kojoj on pokušava na neki način da unese neke principe samoupravljanja u Ganu. Organizuje radničke savete svuda, organizuje narodne savete i tu počinje teror. Mislim, ono francuski teror, jakobinski teror počinje u Gani. Kao oslobođenje Beograda. Jeste. 45. 2000. Jeste, jeste. Svaka ta revolucija, svaki napor da se nešto korumpirano sruši, zahteva i nevine žrtve i sve i svašta. Uglavnom, on i dalje ima podršku naroda. Na njegovoj strani su studenti. Na njegovoj strani su čak i činovnici, sitni činovnici, a da ne govorimo o seljacima i svim tim ostalim stvarima. E sada, u celu tu priču se upliće američka obaveštajna služba. Ona ista obaveštajna služba koja je pomogla da se Nkrumah skloni sa vlasti. Oni se sada tu upliću unutra i u tom svom očajanju šta da radi, kako da radi, Rolling se seti rezidencije, gde je rezidencija jugoslovenskog ambasadora, i on 2 sata ujutru vozi svoj mali Volkswagen, on ima Volkswagen Bubu, dođe i traži od čuvara noćnog da probudi ambasador. Ko je bio ambasador? Raša Petković, koji je pre toga bio opunomoćeni ministar u Vašingtonu, opunomoćeni ministar pri Ujedinjenim nacijama, savjetnik u Deliju i tako. I sada, tu počinje priča gde njemu ambasador Petković ukazuje na koje mogućnosti i kako neke stvari mogu da se izvedu da on dobije međunarodnu podršku. I naši su se isto tako zauzeli za to da kada se neko iz monetarnog fonda šalje u Ganu, da to bude Jugosloven. I tako je onda Ante Čičin Šajin došao dole. I napravio tu veliku reformu. Onda je Kvesi Bočve je postao ministar financija. Cela stvar je krenula neverovatno. Pa preko noći je Sidi postao konvertibilan. To je jedno od velikih čuda u oživljavanju zemlje koja je bila, tako reći, pred slomom. Mi smo imali struju 2-3 sata dnevno. Svi smo imali generatore, upališ generator da bi ti radio frižider. I sve se to sredilo i sada je to prosperitetna zemlja. Pa je moguće da se u Gani živi bolje nego u Srbiji? U Gani postoji sloj koji živi bolje od naših tajkuna. To su ljudi koji imaju svoje privatne avione, koji su čas u Americi, čas u Engleskoj, čas u Australiji, bilo gde, to je otprilike 1% njihovih porodica, to su te stare plemičke porodice, feudalne, koji se već 150 godina školuju se na Oxfordu, Cambridgeu, i koji nisu pravi deo naroda. Oni se bore za svakodnevni komad kenke, a to je njihova hrana, ili jedan plantain pečeni šaka kikiriki, a to je što oni jedu. Međutim, oni su uvek tako živeli. Između ta dva sloja postoji srednja klasa. To su činovnici, profesionalci i ovi ostali koji žive po gradovima, sitni trgovci i sve to. Ta srednja klasa je počela naglo da se širi i da uzima deo od onih koji su beskućnici.
I mislim da sam to jako lepo opisao u Srbija južno od Sahare, kako njihov svakodnevni život izgleda i na koji način oni preživljavaju. Uostalom, ja sam prošao kroz to. Ti si upoznao i jednu Matu Hari koja je radila za CIA. Ne, nisam je upoznao, nego odlično znam njenog dečka. Amerikanci su na sve moguće načine stalno pokušavali da vrate svoju kontrolu nad ganskom politikom. U Akri je američki ambasador bio neki Tom Smith, a Jerry Rawlings je Jerry, i sada Tom i Jerry. Igra mačke i miša, gde uvek miš pobedi mačku. Iza tog Smitha, ne mogu da se setim kako se zva ambasador koji je došao, uglavnom oni su išli na to da idu suptilnijim metodama, ne onim grubim kao za vreme Casey-a koji je bio šef CIA, nego da idu suptilnijim metodama da se infiltriraju među nosioce kulture, novinare i šta ja znam. I napravili su jednu prilično veliku mrežu svojih obaveštajaca, ganaca, koji su radili za njih i koji su okretali narod protiv Rawlingsa. Rawlingsov brat od tetke, čiji je otac bio Grk, a majka sestra Rawlingsove mame, Michael Susudis, je verovatno po zadatku njihove obaveštajne, kontraobaveštajne službe, počeo da se druži sa sekretaricom kancelarije CIA pri ambasadi u Akri, Skrenić. Uglavnom, ona njemu uzme i da kompletan spisak svih njihovih aseta, sve. Svi ganci koji su radili. Između njih je recimo bio njihova verzija ovog Mitje Orlovića. Najpopularniji TV prezenter. da bude cela stvar najsmešnija. Kada su njega hapsili, kod mene u kući, na večeri, su bili prisutni i šef CIA za Ganu i on. Pravio sam neku večeru, tako neformalnu. Oboje su bili ti i ujutru njega uhapse. I sada tu ispadne užas oko cele te stvari. Amerikanci su na kraju morali da pristanu da njih pokupe, da ih izvedu iz zemlje, da daju prilične pare gancima da ovi ne bi po zlu njih pamtili. Tako da je, to je jedna ovako od najinteresantnijih tih špijunskih afera i to je verovatno jedini slučaj da je u nekoj zemlji kompletna struktura, kompletna mreža bila provaljena. Kad se Jerry Rawlings obračunavao i streljao bivše predsjednike, imao je problem s jednim. Šta je morao da mu radi? Ne, to je posle Nkrumaha bilo. Nkrumah se strahovito zamerio lokalnim velikašima zbog toga što je hteo da nacionalizuje zemlju. Tako da su lokalni čifovi radili sve od sebe da mogu da pomere Nkrumaha da ga zbace. I tu su dobili svu logističku podršku od strane američke obaveštajne službe zbog toga što je u to vreme Nkrumah počeo da flertuje sa Kinom. I to ga je pokopalo. Njega su zbacili dok je on leteo iz Bukurešta za Akru, Peking, Bukurešt, Akra, zbace ga i avion umesto tu ode i sleti u Konakri. I to je sekuture i cela ta priča je bila tu. Državni udar izvršio general Kotoka, koji umesto da uzme i da da svu moguću vlast poglavicama, on je smatrao da on treba da ima vlast. I sada njega hoće da ubiju. I nikako ne može. Kaže, pucaju u njega, ono metak skrene, ode oko njega, ubije nekog koji je bio iza njega. I sada, pošto je u Gani vrlo odomaćeno da se ljudi bave crnom magijom, džudžuom, oni su konsultovali nekog od tih sveštenika crne magije šta da urade da ubiju Kotoku. I on njima kaže da je sva njegova snaga u njegovom polnom organu koji je bio pozamašan, kažu ljudi da je bio 35 cm. Znači ispod kolena. Ispod kolena. Kaže, to je bila strava. A bio je strašno popularan zbog toga. To žene su ga obožavale.
I na kraju, njega sačekaju na putu pored aerodroma, odseku mu tu stvar, nabiju na koplje i sa tom promarširaju kroz celu Akru. I onda se znalo da je Kotoka gotov i umjesto Evea dovode Afrifu, koji je bio Ašanti. Ali je taj osudio i streljao one koji su ubili Kotoku. Kao da bude cela stvar, da ne bude nešto da je rađeno mimo zakona. A aerodrom, međunarodni aerodrom u Akri se zove Kotoka po generalu. Kome su odsekli tu stvar? Jeste. Ti si naš užas, ratove, sankcije, propast, preživeo sklanjajući se u blagodati Afrike. Jeste, jeste. Evo, meni je 80 godina, ja još uvek izgledam kao da sam dečko, zahvaljujući tome. Crnoj magiji, da. I crnoj magiji, normalno, ha, ha. Čekaj, tebe je crna magija spasla ovog srpskog užasa, je tako? Ja kada sam kretao za Afriku, ja sam znao šta će se ovde dešavati. Zbog toga što u već spomenutoj saradnji između obaveštanih službi, mi smo vrlo dobro znali da će nas cepati, da će nam stavljati sankcije i sve to. Tako da sam ja smatrao da je bolje da to dočekam u Africi, a ne ovde. Nisam imao ni stan, ništa nisam imao ovde. I gde ću onda, šta ću? Bolje mi je bilo ostanem tamo. Ti si bio otpravnih poslova u našoj ambasadi u Gani. Da. Od koje do koje godine? 1991. sam postao otpravnih poslova, a ostavku sam dao 9. februara 1993. Zašto si dao ostavku? Pa dao sam ostavku zbog toga što sam smatrao da ono malo čas spomenuto prenošenje novca, pranje novca i sve te ostale stvari nisu u skladu sa onim kako me moja majčica vaspitavala još pre rata. Znači, ja sam kao mali pevočak apostola u patrijaršiji i tako. Jer moja mama je verovala u Boga, tata nije verovao u Boga. I onda malo na jednu stranu, pa malo na drugu stranu. A i masoni ne smije da veruju u Boga? Moj tata, kada smo jednom prilikom, mnogo kasnije, ja sam već bio čovjek od 30 i kusur godina, ja sam ga pitao za frimasone. On je meni rekao da su to ljudi koji su imali nezdrav pubertet i da zato vole da nastave sa svim onim stvarima, da se vezuju keceljice i tako to. Što mi ukazuje na to da tata možda i nije bio mason, a možda i jeste bio mason. Jer mi smo u kući imali piramidu. Nisi teo da pereš pare? Nisam. Da si prao pare, možda bi bio i on od naših najvećih bogataša. Mi koji dolazimo iz starih buržoaskih porodica, mi smo nekako preživeli taj instinkt sticanja. Verovao ti meni ili ne. Ja sada, recimo, najvjerovatnije da imam nekih 800 dinara do idućeg utorka kad će biti pensija. Meni to uopšte nije bitno. Novac mi je uvek bivao neko opterećenje. Šta je za Ganu predstavljao Titova Jugoslavija? Uzor. Uzor. Međutim, imao sam prilike da čitam zapisnike razgovora između Tita i Nkrumaha, gde je, ti razgovori su bili, da li negde 57. 8. Ja ne znam kada je to bilo, kada je Tito išao dole sa brodom Galeb i sve to. Uglavnom, to je bilo pre prve konferencije nesvrstanih 61. Tito je savjetovao Nkrumaha, prvo, da olabavi sa policijom, jer u to vreme Nkrumah uveo zakon preventivnog hapšenja. Kogod misli svojom glavom, Nkrumah uzme i uhapsi ga. I Tito je rekao, nemoj to da radiš, to nije u redu, to će ti se razbiti o glavu. Otprilike tim rečima, mislim. Druga stvar koju mu je savjetovao, to je da se ista ona stvar koja je kasnije napravljena sa naftom i opekom, da se uradi sa kakaovcem i kafom. U to vreme Gana je bila najveći izvoznik kakaovca u svetu. Oni su mogli da promene cenu kakaovca i da poremete kompletno svetsko tržište. Međutim, to Nkrumah nije uradio, a nije uradio zato što su ti koji su imali plantaže kakaovca, Ganci,
oni su bili pravi vlasnici Kadbarija, Richtera, Sišar, Nestle. To su sve Ganci. Oni su najveći akcionari čokoladerske industrije u svetu. To su Ganci i ovi iz Obale Slonovače. I oni normalno da nisu hteli tako nešto da urade. Zašto da oni plaćaju taj kakaovac skuplje i da gube profit koji ostvaruju u švajcarskim francima, koji imaju na čokoladi koji su napravili od jeftinog kakaovca. Tako da su, da je taj sloj ljudi, ti koji su okićeni zlatom i koji ne može da digne ruku da se rukuje, nego ima slugu koji mu diže ruku da se rukuje koliko je zlata na toj ljudi. Oni su bili ti koji su sve vreme sprečavali da Gana brže krene napred. I u Gani su domaći ljudi dolaze kao strani investitori. Ovo jest, su se kod jest, nas u Srbiji. Jeste. Isti scenario je bio. Čekaj, isti scenario je primenjen u Africi, u Latinskoj Americi, koji će biti ponovljen ovdje, u Srbiji i na Balkanu. Jeste. Ja sam se iznenadio, ja kada sam se vratio ovde, 2010. sam se vratio ovde, onda jedan put da sam počeo da prepoznajem... Kao da si u Africi. Kao da sam u Africi. Po čemu? I zato sam i počeo da pišem tu knjigu koju sam nazvao Srbija južno od Sahari. Znači, oni radi isto kao i mi. I znači, pazi, ne samo to. Sve stare šeme iz 60. Jeste. Godina se primenjuju u Srbiji danas. I danas, jeste. Šta si to prepoznao? Šta je isto? Evo, na primjer ovako. Uzmu strane kredite i naprave 7 fabrika šećera, jer imaju puno šećerne trske. I sada te fabrike umru. Zbog toga što vlada, ta ista koja se zadužila, subvencioniše uvoz šećera iz Nemačke i normalno Tate & Lyle iz Velike Britanije. I te fabrike kolabiraju i onda te fabrike kao staro gvožđe kupe neke offshore firme u kojima sede članovi vlade. Sva priča nam je jako poznata. Pa izgleda da jeste. Mislim, ali to je jedna... Ali svuda uspeva ta priča. Jeste. U Latinskoj Americi, jeste, u Africi, uspeva. U Srbiji... To izgleda da je sudbina čovečanstva da prvo mora totalno da propadne da bi posle toga nekako ponovo cela stvar iznikla. Ali Gana se spasla, Srbija još nije. Ima vremena. Doživjet ćemo valjda. Mora prvo se strelja pa da se zemlja spasi. Ma, ne znam, ja nisam toliko radikalan. Čak i u Gani naši ljudi su bili najveći lovci u mutnom. Pa dobro, ne bi ja to rekao lovci. To su neki tvoji drugovi iz mladosti. Jeste, moji drugovi iz mladosti, koji nisu bili lovci u mutnom, nego koji su se jednostavno snašli i ubacili u sistem koji do tog vremena dole nije postojao, a to je kockarnice. To je bio Bata kapetan legenda. Bata kapetan, Bata Borisavljević, koji je bio, zvali su ga kapetan, međutim on je bio pukovnik milicije i desna ruka Aleksandra Rankovića. On je penzionisan posle 4. plenuma, 66. godine, i onda je počeo da se interesuje za to gde i kako da proživi ostatak života što je udobnije. Moguće i odlučio se da ide u Afriku. I onda je zajedno sa čuvenim Jablonom, koga su zvali Jablon, i nekim Janjićem... Zos Jablon. Jeste. Jablon su ga zvali, Jablon. A nekog Janjića su zvali Jean-Jic. Monsieur Jean-Jic. Organizovali su čitav lanac kockarnica, od Kinshase, pa onda tuž obale zapadne Afrike, sve do Dakara. Svuda su oni imali svoje kockarnice i sve je to bilo ekonomska emigracija iz naše zemlje, koji su bili krupijeji. Kasnije su počeli da dovlače iz bivšeg Sovjetskog saveza lepotice, da i one budu animir dame i tako. To je veliki posao bio. Su imali svoj avion sa kojim su putovali, onda dođu u Ganu, pošto su Gankinje poznate da su najlepše devojke, pa su tu vrbovali da budu zaposlene u tim kockarnicama, pa avionom ih prebace u Kinshasu i tako. Ja sam bio u Kinshasi i bio sam tamo u njihovoj kockarnici. Tamo su me častili i večerom i sve, jer im je jedna od baza bila Akra. A ja sam pre toga bio u Akri, u ambasadi, tako da smo se odlično znali.
Inače, Bata Borisavljević je bio blizak prijatelj pomenutog ambasadora Petkovića. Oni su izgleda zajedno bili u nekoj jedinici. Tako da, kada smo slavili 29. novembar, treba da se organizuje prijem u Togo. Onda je sve organizovao Bata kapetan. Sve. Platio i nama smeštaj u hotelu, platio je večere, platio je čašćenja, sve one kanape, pićenca, sve je to bilo plaćeno. Imali smo negde oko 200 ljudi koji su bili na prijemu u Togo. Kako ste upoznao Batu kapetana? Batu kapetana sam upoznao u ona davna vremena kada se jurcala po Beogradu i kada su ljudi počeli da imaju prve automobile. Bio je neki sa motorciklom, neki zvali su ga Đilera po tom motoru, onda bila je ona poćerka Pašićeva, Babet, mislim da su je zvali, koja je imala, ne znam ko je, da li je Karman imao, pa onda je bio neki, ne mogu da se setim, da, Ika mu je bilo, Ika Florida. Ika Florida, znaš i njih. Tada je Bata kapetan bio kao glavni zavodnik i on je počeo da se udvara Bebi Lončar, na koju sam ja bio bacio oko. I sada ne znam gde smo to išli, nekakav izlet, odemo iz Beograda, negde kod Gornjeg Milanovca i sada kao idemo zajedno za Beograd. Bata uđe u Mercedes sportski, 190 Bebin, i hoće da mi pobegne. A ja imam ono vreme Fiću. I ja sam se držao od Gornjeg Milanovca do Beograda, ga nisam ispuštao. Fića nije proključao, ali pošto je to fini krivudav put, on mora da koči u krivini, a u krivini na dva točka. I onda je on mene prozvao trešnjev cvet, to kao kamikaza. I sad ti njega srećaš u Africi. U Africi. On želi da se obogati preko kocke. Ne, on nije želao da se obogati. Ne, ja mislim da Bata nije bio od tih ljudi koji su hteli da se obogate. Ne, on je želeo da ima dovoljno novca s kojim bi mogao da podupre svoj lični šarm. To je bio Bata kapetan. Kad si ti pobegao iz zaraćene Srbije u Ganu... Ja sam otišao sa diplomatskim pasošem odavde. I ti si otišao da se spaseš od ovog užasa u Ganu. Gde si ranije bio diplomat? Nisi više imao rezidenciju, nisi više imao apanažu. Imao sam. Čekaj, ja sam 2 godine izgurao kao punomoćeni ministar dole. Ja sam pripremao ministarsku konferenciju nesvrstanih u Gani koja je bila u Akri. Ja sam dole i tekoliko se trudio da budem što je moguće više koristan, da što je moguće više utičem na to da dobijemo podršku nesvrstanih zemalja za teritorijalni integritet naše zemlje. Međutim, direktive su dolazile iz Beograda koje su bile tome suprotne. Šta je pisao u tim direktivama? U tim direktivama je bilo pisalo da se ne podnese nacrt rezolucije ministarskoj konferenciji koja treba da se donese da se teritorijalni integritet Jugoslavije na neki način garantuje. Tu rezoluciju smo pisali George Lamptey, koji je bio politički sekretar ministarstva spoljnih poslova Gane, i ja. Normalno, tu rezoluciju sam morao da pošaljem nazad u Beograd, da oni odobre, i oni su rekli ne, ne treba podnositi nikakve rezolucije. I to je tačka. Sa Jugoslavijom je svršen. Lončar je bio na toj konferenciji, on je došao, bio je u Gani možda svega nekih 8 sati, bio je kod mene u kući na osveženju i šta ja znam. Inače, on je imitirao pokojnog Bartoša, pa je uvek sa sobom nosio nešto malo zanarezano, kobasice imao neke. On je obožavao da uzme i da grize kobasice. I onda je održao kao neku zdravicu koja je u stvari bila pokoj duše Jugoslavije. To je bilo jasno. On je odatle odleteo u Kopenhagenu je trebao da ima Evropska sigurnost, bezbednost, kako se zove, na OSCD. Sastanak gde će on navodno pokušati da još uvek se nešto uradi i ništa nije uspeo. Šta se s tom desilo? Bili su neki zahtevi koje ja nisam mogao da prihvatim, da radim, a to je da ubacujem bez znanja ministarstva i bez direktnog naredbe iz ministarstva novac u bankarski sistem.
što je pritisak bio jako velik, ja sam smatrao da je najbolje koliko da para ostavku. Oni tražili da ti operaš? Nedeljno bi verovatno bio donošeno u vrećama diplomatske pošlje oko $1,000,000. Dao sam ostavku, pokupio se, jedno kratko vreme imao sam novca da iznajmim sebi kuću, međutim novac je završen i onda ostajem potpuno bez para. Ja pošto sam u to vreme otvarao automehaničarsku radionicu sa jednim lokalnim mehaničarem, preselio sam se u gradilište te radionice. To su bili samo betonski zidovi i krov od pleha. Nema plafon, nema patos, umjesto prozora samo rupe na koje smo mi metnuli neke mreže za komarce. I sva sreća, u prvo vreme sam imao nešto nameštaja sa sobom, koji sam poneo, jer je to nameštaj koji je bio otpisan i koji je trebalo da se uništi iz ambasade. Tako da sam imao nekoliko fotelja i šta ja znam, inače spavali smo na zemlji. Asura pa na gobetno. Dobro, to nije strašno u Africi. Jedno kad počne kiša, onda moraš da vučeš Asuru u drugi deo kuće koja je u zavetrini. Međutim, posle toga mi je ambasada oduzela taj nameštaj. Morao sam čak da platim prevoz tog nameštaja nazad u ambasadu, da bi on bio isečen sekirom u komade. Jer to je bila namena tog nameštaja, da bude komisijski uništen. Tako da sam ostao bez toga i onda smo ostali samo sa asurama na podu, bez novca. Moj partner, taj Ganac, je veštački kolabirao preduzeće da bi dobio besplatnu zgradu. On je očekivao da ću ja da sednem na avion i da odem. Međutim, ja sam ostao 6 godina. I živeo bez struje, bez vode, sa 2 maloletne ćerke, jedna 16, druga 14 godina, koje su odrasle u tim uslovima, nema škola, nema ništa. Šta si radio? Pisao sam pisma deci mojih suseda koji su nepismeni. Jer iz Gane odliv u inostranstvo je neverovatan. Oni su se čak peške upućivali, pa idu na Burkinu Faso, pa onda uđu u Alžir, pa idu peške kroz Mali ili kroz Alžir da dođu do obale Sredozemnog mora i onda tu da se nekako prebace u Italiju. Isto kao i danas. Njihovi roditelji koji su ostali u Gani, koji su nepismeni, dobiju pismo i onda neko treba da im pročita to pismo. To pismo im je čitala, ja sam čitao pismo, onda jedna devojčica iz komšiluka koja se družila sa mojim ćerkicama, ona je to prevodila na lokalni jezik ga, onda oni odgovore na to pismo, ja ga otkucam na mašini i dobijem 2 ribe za to. Ili dobijem jedan onaj koren, jam, to je ona manioka, ako se kod nas to zove. Ili plantain, to je slično kao banana, nije banana, ali se fino isprši. Ti se družio sa sirotinjom da ne ostaneš gladan. Jeste. Jer s bogatašima čovjek najveće ostane gladan. Jeste. Jeste. U društvu sirotinje niko nije gladan. Niko. To je neverovatna stvar do koje mere su ti ljudi bili prijatni prema meni. Ja sam se skandalizovao sada kada sam vidio šta se dešava u Bogovđi i u Obrenovcu. Onda sam se setio u kojem sam ja položaju bio i kako su mene prihvatili. Mesto ti ljudi da uzmu da kažu, ej, evo ti šolja, vrućeg, čaja, bre, ceo dan si tu u autobusu, čekaš nešto. Ne, oni njih teraju. Kako su tebe primili? Fantastično. Oni su na neki način branili nas od eventualnih nasrtaja američkih crnaca, oni afroamerikanci, koji dođu da se drogiraju u Afriku, jer tu je droga džabe. I sada jednoga dana, ja idem sa ćerkama putem, idemo kući, i neki sileđije, afroamerikanci, u nekom ogromnom automobilu nasrnu na nas i mi smo morali da skočimo u kanalizaciju. To oni imaju one gatere koji su metar duboki i mi skočimo da se sklonimo. I oni počnu da viču na nas kako je nama belcima mesto u gateru, kako mi dolazimo ovdje da izrabljujemo crnce i šta ja znam. Kad je komšiluk skočio, ti su jedva živu glavu izvukli odan. Ko sme da dira, ej, naš se, mister Lumba,
Mi nismo imali ulazne vrata u kuću. Kasnije smo nabavili jedna vrata pa ih zašrafili. Ali ni tada ih nismo zaključavali. Preko noći deca operu patike, metnu na zid da se suše patike. Veš ostane napolju da se suši. To niko nikada dole ne bi dirnuo. Tako da meni su tih 6 godina koje sam živao kao beskućnik dole ostale kao neke godine koje su mi dale hrabrost, dale su mi, vratile mi čovekoljublje. Kako si živeo? Pa eto tako, živeo sam od danas do sutra kao što i crnci žive. I bio sam nasmejan i sve je bilo u redu i deca su bila nasmejana, ne moraju u školu, dao Bog, i onda i njima lepo. Plaža 20 metara od kuće, peščana plaža, odeš tamo. Ali tamo se ide i u klozet na tu plažu, jer nemaš klozet u kući, onda moraš na plažu da odeš kad je osek. A si nešto radio? Pa počeo sam, tada sam počeo da pišem. Jer video sam to do koje mere Ganci obožavaju pisanu reč. Neki Grk, bio je pilot, imao je svoj avion DC-4. I sa tim avionom on je prenosio pakete iz Amerike za Ganu. Odsede u nekom foodie box nama kakvom hotelu, gde je uvek recepcionerka hotela čitala isti katalog, onaj Justensen ili ne znam kako su se zvali ti. I kaže, pa što ne čitaš nešto drugo? Kaže, pa nema knjiga. E, sad se on doseti, kada donosi iz Amerike stvari, ona trpa sav prazan prostor avionu sa polovnim knjigama koje pokupi kad se one bacaju iz biblioteka školskih i šta ja znam, i otvori malu knjižaru koja se zvala Books for Less, knjige za manje pare. I njemu krene posao, neverovatno. Upoznali smo se preko moje dece. I sada ja njemu pričam da ja pišem kratke priče i to, i on kaže, jao, divno, kaže, daj to kod mene. Ko god kupi knjige u vrednosti od $3, taj će da dobije besplatno jednu priču ili će dobiti 20 stranica tvog romana. I onda je krenulo. I onda odjedan put sam se našao u to da sam ja za negde za godinu dana napravio $2000 kao književnik. A to nije bilo zvanično izdavano, to je bilo šapilografirano. Ali je roman Anđelče Nensi, koji opisuje život u slamovima, koji opisuje sudbinu tih ljudi koji žive polugladni i koji se snalaze na sve moguće načine kako da prežive, koji pravi rituale crne magije i sve to. To je njih zainteresovalo. To ih je oduševilo. Ljudi su nosili majice sa Nensi, hold on, drž se Nensi. Tako da mi je to ostalo kao najlepše uspomene u mom životu. A jesi se žalio nekom da ti pomogne iz diplomatskog kora? Diplomatski kor je znao za celu tu stvar zbog toga što je posao mehaničarske radionice bio orijentisan prema diplomatskom koru. Sve moje bivše kolege su kod nas servisirale kola. Mi pošaljemo našeg šofera ujutru u kuću diplomate. On odveze diplomatu na posao, dotera kola kod nas, telefonom se dogovorimo šta sve treba da se uradi, koliko će to da košta, i onda uveče taj isti vozi kola nazad, račun, pokupi pare. I to je funkcionisalo divno. Mi smo mogli stvarno da napravimo jedan odličan biznis, da moj partner, pošto potom nije hteo da sruši firmu, kako bi on ostao jedini vlasnik te firme kasnije. A ti si nekad išao obučen u odevu u Ministarstvo spoljnih poslova, da, a bio si glad? Jeste. To je bilo u vreme sankcija. U vreme sankcija su nama potpuno prestali da dostavljaju bilo kakav novac. Nije bilo mogućnosti da se dostavi novac. Tako da sam ja moju minimalnu ušteđevinu od $4,200 uložio u rad ambasade. Da plaćam neke račune i šta ja znam. A situacija je dotle došla da sam ja morao da se zahvalim svim ganskim radnicima, znači onim stražarima, vrtlarima, kelnerima, stjuartima, svim tim ljudima koji su radili u ambasadi, da se zahvalim, da kažem, izvinite, ja više ne mogu da vas plaćam, idite, ako neko hoće da ostane, nek ostane. Ostali su dvojica. Gospodina Sari, koji je bio telefonista i daktilograf ambasade, i Džozef, koji je bio vrtlar, baštovan. I sada, moja žena i deca odu u unutrašnjost,
kod doktora Taylora, koji je studirao u Novom Sadu i koji se još uvek pamti u Novom Sadu kao ginekolog, i njegove žene koja je dečiji lekar, koji žive 100 km odakle, oni odu tamo da mogu da prežive, da imaju šta da jedu, a ja ostanem da kampujem u ambasadi sa gospodinom Nazarijem i sa Džozefom. Onda se Džozef penje na drvo da obori kokosove orahe, onda mi razbijemo kokosove orahe i onda jedeš kokosove orahe i to ti je sve što imaš da pojedeš. A treba da idem u ministarstvo, onda lepo se obučem, šimi cipele tam do odelo, kravate i onda peške 9 km u ministarstvo. I 9 km nazad. Na prazan stomak. To je bilo dobro, imao si da spavaš u ambasadi. Yes. Kad si ostao beskućnik, nisi imao gde ni da spavaš. Pa dobro, spavali smo u toj nedovršenoj zgradi. Ipak je to krov nad glavom. Ipak je to u redu. U tropskim predelima nije strašno, tamo nema zima. A kako je sirotinja gledala na tebe i pomagala ti? Pa prvo, sirotinja nije mogla da uzme i da poveruje da jedan belac nema pare. Jer kod njih, ako si belac, ti si kvesi. Kvesi, to je čovjek koji je rođen u nedelju i koji je pun para. A ja sam, nažalost, kođo. Ja sam rođen u ponedeljak, tako da nisam imao pare. I onda su se na to navikli, to je bilo jako fino. Pa kasnije, kada je došlo pare, oba deteta se zaposlila, žena se zaposlila, tako da smo imali pare da preživimo, onda smo našli stan u jednom drugom slamu, to je Nima, to je mesto koje je kvadratni kilometar Potleuša, ali je ipak, kuća je bila lepa, stan je bio fini. Meni su dolazili u goste ljudi sa Korlegona. Dođu kod mene da vide kako mister Ljubo sada živi. Tu je bila jedna devojka, bile su bliznakinje. Njima je tata bio Slovenac. One to nisu znale, ali su imene ime Sava i Drava. Inače, po domaći oni bi bile Akvele i Ajoko. To se daje ime ženskim bliznacima. E sada, jedna od njih je počela da žela da postane novinar i počela je da piše one kolumne gosip, kako se kaže, ogovaranje sa pijace. Jer u isto vreme radila kao piljarica na pijaci, prodavala pomoranče. Ja sam joj redigovao tekstove, pomagao je oko toga i ona je kasnije se probila. Ona je novinarka sada. A gde se tvoja ćerka zaposlila? Moja ćerka se zaposlila, starija ćerka se zaposlila u ambasadi Brazila, pošto mi je ambasador Brazila bio vrlo blizak prijatelj i onda je ona postala administrativni sekretar ambasade, čak i putovala u Braziliji. Svašta, a mlađa ćerka se zaposlila kao fizički radnik u jednoj fabrici aluminijuma, ali je za 2 godine postala direktor fabrike. Libanac je bio vlasnik te fabrike. Posle je napustila taj posao, naljutila se, bila na gazdu, zato što je gazda doveo nekog Libanca, platio mu kuću i dao veću platu kao tehničkom direktoru nego njoj, koja je bila generalni direktor. I onda se naljuti, Libanci su Libanci, muškarac je muškarac, tu nema govore oko toga. Međutim, sada su dobri prijatelji. A gde radi on sad? Ta mlađa, ona ima svoju agenciju za prevođenje na 3 jezika, slovenački, srpski i engleski, i živi u jednom selu blizu Ljubljane. A starija ćerka radi kao sekretar predstavništva Svetske zdravstvene organizacije, isto u Ljubljani. U toj nemaštini, bedi, ti si odlučio da opišeš svoj život i da postaneš književnik. Napisao si nekoliko knjiga koje tek treba budu objavljene. Pa valjda će jednog dana biti objavljena. Pregovaram sada sa jednim izdavačem beogradskim i ja se nadam da će oni prihvatiti da se nešto od toga objavi. Ja sam preveo na srpski, to Anđelče Nensi, preveo sam Srbija južno od Sahare na srpski, isto, a ovaj Roman Goldberg i Rosalinda je pisan na srpskom jeziku. Anđelče Nansi je bilo šapilografirano i davano besplatno ako kupiš knjige kod Dimitrija. I isto tako još 2 romana. Jedan se zove Harampaša, koji je posle toga morao sam da ga povučem zbog toga što su ljudi počeli da se bune, jer je to priča o religijskim suprotnostima koje postoje između muslimana i hrišćana dole u Africi. Tako da ta knjiga nije doživjela nikakvu sudbinu. A prva knjiga koju sam napisao, to je dnevnik
gospođice Kovalski, The Kovalski Journal. To je pisano u prvom licu od strane ambasadorke, američke ambasadorke u izmišljenoj afričkoj zemlji, gde sam opisao kako izgleda građanski rat, jer to znam iz prve ruke kako su izgledali građanski ratovi u Sierra Leone i u Liberiji. I napisao sam im mnoge druge stvari, tu do koje mere Afrika postala žrtva hladnog rata i kako su se ponašali i Amerikanci i Rusi u to vreme u Africi, kako su oni borili se za svoje interese i kakve su sve smicalice pravili. Jesi verovao tada da će repriza tih događaja da bude u Jugoslaviji? Nisam. Za mene je još uvek neshvatljiva stvar da ljudi mogu tako brzo da probude neke iracionalne strasti u sebi i da probude nešto što smo mi mislili da je potisnuto, da je skoro zaboravljeno. Jer to što se kod nas dešavalo, ja ne mogu da verujem da su naši ljudi, pazi, tu ima ljudi koji su sa mnom služili vojsku, koji su bili muslimani, bili su Albanci. Ja sam se družio sa Albancima, oni su me obožavali dok smo bili u vojsci. Ali već u to vreme, pazi, ja sam služio vojsku 60. Prvo u Zadru u školi rezervnih oficira, posle toga u Varaždini, kao vodnik. Već u to vreme je bilo pojedinaca u profesionalnom armijskom kadru koji su pokazivali krajnju netoleranciju prema muslimanima, naročito prema Albancima. Ja razumem zašto se izazivaju građanski ratovi u Africi. To je lovna krvavi dijamant, na kakaovac, na kafu, na naftu. Ali ne razumem što su ovde zaratili kad nisu imali šta da uzme. To ti je jako fino pitanje. Po mom mišljenju, postoje dve komponente u našem građanskom ratu. Jedna komponenta je komponenta nedefinisane nacionalnosti. Mi stalno govorimo o tome da je nacija nešto što je genetski. Po meni nije. Po meni je nacija jezik i zajedništvo u zabludama. E sada, ljudi da bi održali tu naciju, oni produbljuju te zablude i zaluđuju ljude da veruju u neke stvari koje ne stoje. Međutim, oni prihvataju to zbog toga što je njima lepo da sebe smatraju da su oni bolji od onih tamo s druge strane. Moja istina je istina, tvoja istina nije istina. Ili ima ugljen i dijamant? Ima industrijskih dijamanata, međutim njihovo najveće... To su mali dijamanti koji nisu čisti. Koji nisu za nakit, ali se koriste za dijamantske igle, bušilice. Da, za to se koriste i ima puno zlata. Oni su u svetskom vrhu po proizvodnji zlata. Je jeftino zlato ugljen? Zlato je svuda ista cena, to je neverovatno. Ja mislim i kada budu otišli u drugu galaksiju, da će zlato da bude ista cena. Nema zlato to, tu nema. Zlato je zlato. I nije da. Zlato sve što sija. Nije. To bi bio i rezime tvog života. Pa, otprilike. Šta je bio tvoj otac? Moj otac je bio novinar, urednik agencije Avale, kasnije jedno kratko vreme bio šef presbirova predsjedništva vlade. Vukašin Anđelković. Ti to naravno ne pamtiš ništa o to? Pamtim. Šta pamtiš? Pa iz Kraljevine Jugoslavije. Sećam se, to sam jako lepo opisao u romanu Goldberg i Rosalinda, demonstracija na Čukarici, kada je tramvaj 13-ica vozio u rikverc sve do gospodarske mehane da pobegne od konjice policijske. Sećam se putovanja u Francusku. Tada smo, da li je to bio naš salon vagon ili je tata iznajmio salon vagon, to ne znam, ali mi smo salon vagonom išli u Italiju i Francusku i Lova, znaš, ono, hotel Negresku. U Nici? Da. A je to bio Orient Express ili šta je to? Uz Orient Express su nas zakačili do Trsta, a od Trsta smo posle, odnosno do Mestre, posle toga smo na druge lokalne vozove se kačili. Otišli prvo u Genovu, pa iz Genove u San Remo. Tu smo stanovali u nekom hotelu koji je bio preko puta Ruske crkve gde su
Crnogorci bili sahranjeni. Tu je knjaz Nikola bio sahranjen. Tako je. Onda smo prešli u Francusku, bili smo u Mantonu, Monte Carlo, Nici i Kanu. Onda Marselj, gde mene iznenadilo to da je moj tata bio vrlo blizak prijatelj sa gradonačelnikom Marselja, koji nas je vodio da nam pokaže mesto gde je kralj Aleksandar bio ubijen. Jesi sećaš saradnika tvog oca? Tu je bio i Predrag Milojević, tu su Crnjanski, tu je razni ljudi su. Jeste. Oni nisu kod nas dolazili, mi smo imali kuću na Banovom brdu. Kod nas je ovako dolazilo društvo. Dolazio je Budimir, koji je bio stenograf u skupštini ondašnjoj. A njegov sin, Žožo, on je posle toga emigrirao, otišao je iz Jugoslavije i postao je francuski diplomat. Ko još dolazi kod vas kuće? Dolazila je neka Helene Dubois, koja se potrefila da je bila otpravnih poslova francuske ambasade u vreme kada sam ja bio tamo i onda smo počeli da pričamo i pronašli smo da imamo čak zajedničku fotografiju sa Banovog brda gde smo oboje golišavi u nekom koritu da se kupamo. A gde si je upoznao? U Africi? Tamo sam je upoznao i onda se, inače ono govori tečno srpski. Tečno govori srpski. A šta je njen otac bio diplomata? Njen otac je bio predstavnik ne znam nija čega ovde u Beogradu. Neka francuska kompanija. Da, i živo je ovde. Ona je provela sve do okupacije, provela ovde u Beogradu. Godinu dana je starija od mene. Inače, vrlo šarmantna gospođa koja je posle toga postala ambasador Francuske u Panami i onda smo i posle toga ponovo izgubili kontakt. Šta pamtiš još iz tih mladačkih dana? Normalno da se rata najbolje sećam, od nemačkog bombardovanja pa nadalje. I vrlo je interesantno da ti moji utisci iz vremena rata nisu onakvi kakvi su zabeleženi u istoriji. Kako se ti sećaš rata? Pa ja se, na primjer, sećam rata da su nemački vojnici bili vrlo, vrlo simpatični ljudi. Oni su pikali loptu sa nama, oni su nam davali čokolade, oni su se družili sa nama, jurcali smo se po Košutnjaku, to je Banovo brdo, oni su imali njihovu onu aht protivavionsku bateriju koja je bila blizu kuće arhitektkinje Terzibašić. Ne znam da li znaš to ime. Ona je projektovala Avalski drum i put za Kragujevac. Onda tu ispod njih je živeo Čikarista Stijović, koji je isto kod nas stalno dolazio u kuću. Čuveni vajar. Jeste. E, onda je tu bila jedna vrlo kontroverzna ličnost. To je bio neki Walter Gruber. On je bio dopisnik DNB-a pre rata i stalno je dolazio kod nas, zajedno sa, recimo, Dragim Stojadinovićem. To je brat Milana Stojadinovića, koji je bio urednik Vremena. Taj Gruber, on je za vreme rata dobio čin Gruppenführera, što znači brigadnog generala SS. I on je mog tatu dva puta izvukao iz zatvora. Inače, je bio vrlo simpatičan, govorio je dobro srpski sa nemačkim naglaskom i meni se čini, što sam opisao u Goldberg i Rosalindi, da je on imao neku malu afericu sa mojom tetkom, maminom sestrom Natom. Jer oni su upotrebljavali u njihovom razgovoru vrlo grube reči, naročito posle onog mog ranjavanja. Ja sam bio ranjen u američkom bombardovanju 18. maja 1944. godine. To je uskrsnulo savezničko bombardovanje? Ne, to je bilo posle toga, to je bilo treće bombardovanje. Prvo je bilo 16. aprila, koje me zateklo na Pašinom brdu, drugo je bilo, ako se ne varam, 19. ili 20. aprila, pa je onda čak 18. maja bilo ovo treće. Ja sam onda sa Banovog brda biciklom krenuo kod babina Pašino vrta i zateknuo me bombardovanje. U Zvečanskoj ulici, dečija bolnica, ja uđem u kapiju bolnice dečije. I oni svi viču iz neke radnje, beži mali, beži, šrapneli, šrapneli. Ne, ja ostanem tu. E, valjda sekunde iza toga udari bomba u tu radnju gde su se oko njih 40 sklonili i u koji je ušao moj pas. I sada, ja meni šrapnel probuši dlan i seče me po telu. Ono je letelo kamenje, cigle, bio sam sav beo, brenabor uništen. Međutim, ja umjesto da uđem u bolnicu da me prebiju, ja zapnem dalje, ostavim mog cojku mrtvog
sa prosutim crevima i zgnječenom glavom i odem kod babi, koja normalno dobije šok. E sada, moja tetka Nađa, koja je bila odličan prijatelj sa firerom Walterom Gruberom, ona pošalje ujaka da ga zove, telefoni nisu radili. Onda on i mene prebace u bolnicu, čega se ja uopšte ne sećam, sam se razbudio tek kada smo u njegovom Volkswagenu stigli do Košutnjaka da me voze kući. E sada, ta ista tetka Nada se ispostavila da je član oblasnog komiteta Komunističke partije za Beograd. Je pamtiš još neke misterije iz rata? Pa eto, pamtim još jednu drugu stvar koja odlazi čak na 1941. godinu. Gde tetka mene povukla, ona je došla, živjela s jedno vreme sa nama gore na Banovom brdu i onda jednog dana ona, kao idemo u crkvu zajedno. Sad, crkva to je, i tetka Nada, to nije išlo zajedno. Jer pazi, moja porodica je, tata je verovatno bio freemason ili neka druga tajna organizacija i šta ja znam. Međutim, oni su bili ateisti, tako da sam ja za njima povukao u celu tu stvar. Sada ona mene povede i sada odemo mi u Topčidarsku crkvu, gde se ona pravi da se moli Bogu. I odjedan put dolazi neki visoki mladić i koji joj kaže, drugarice Perka. Neko govori mojoj tetki Nadi, koju ja zovem Dadis, govori drugarice Perka. I sada mi iziđemo iz crkve i krenemo uzbrdo onom ulicom Teodora Drajzera. E sada, taj mladić, to je bio Jaša Rajtar. Čovjek koji je odveo Tita u Partizana. Jeste. I koji je posle toga bio direktor Beogradskog sajma. A on je tad bio partizanski komunistički obaveštajac? Verovatno. I sada mi dolazimo u kuću njegovu, sednemo u salon, tu neka tri mrgodna tipa sede, i mrštavi, mrgodni tipovi, i sa sprata se čuje da neko fantastično svira klavir. I onda silazi taj pijanista odozgo, čovek nekih prodornih, plavih očiju, koga sam ja sortirao kao klinac da mora da je direktor gimnazije, kad ima tako ubedljive oči. Jer za mene direktor gimnazije to je bilo vrhunac svega. Pa da. Tu se ne sećam o čemu se govorilo, jer sam sve vreme buljio u njega. I na kraju normalno ispostavilo se kasnije da je to bio budući maršal. Josip Broz. Da. Ta Walter. Jeste. Tada je bio Walter ili inženjer Babić. Bravo. Ti si prvi video Tita. Pre nego što je otišao u Partizane. A kakva je dečija tvoja fascinacija o Titu? Sljedeći put sam ga video na Kalemegdanu, negde krajem oktobra 1944. kada su naše trupe već ušle bile u Beograd. I onda kažem mojim drugarima, mi smo po Kalemegdanu skupljali municiju koja je ostala od odbrane. Nemci dok su branili, oni su sve ostavili i skakali sa Kalemegdana, neki su ostali živi pa preplivavali Savu i tako to. I vidim, dolazi on sa kerom velikim. Kažem, ja znam ovog čovjeka. Kaže, pa sigurno da ga znaš, to je naš vrhovni komandant. I onda ja shvatim po očima da je to onaj direktor gimnazije. Inženjer Babić. Da. Walter, Tito, da. Ko zna već ko je. Ti si svedok da je Tito pre odlaska u Partizane znao da svira klavir. Jeste. Jeste, i to fantastično je svirao klavir. Svirao je Chopina i meni je nešto u glavi došlo prvo da on mora da je Poljak kad tako dobro svira Chopina. A za Chopina sam sad, ja sam svirao klavir kao mali, međutim ne Chopina, to je bilo, znaš, ono, Clementi, Haydn, Mozart, eventualno, sonatine. Ali kada sam otišao u kuću kod turskog poslanika, čiji sin je išao zajedno sa mnom u školu, onda je njegova mama svirala Chopina i to me oduševilo. Ja pitam Ziju, Zija se zvao taj mali, jao, koja je ovo muzika? On kaže, pa zar ti ne znaš što je Chopin? Znači ti to je svirao Chopina? Da, da. Pre nego što otišu u Partizan? Pre nego što otišu u Partizan. A tvoja tetka je bila također partizanski komunistički obaveštajac? Verovatno. Ona je kasnije bila sekretar Vojno-medicinske akademije i sa papom je zajedno radila. Sa Isidorom Papom. To je bilo potpuno normalno da se komunistkinje zabavljaju sa nemačkim oficirima. Ma da se bio na nemački oficir. 1941. godine, kada je bila velika bežanija iz Beograda, ceo Beograd je krenuo da beži napolje. Svi neke zavežljaje po leđima, kofere, držne, da i vuku sa sobom. Dođe ona sa jednim
mornaričkim oficirom britanske mornarice u uniformi. I onda brzo Vukasine, daj mu odelo, daj mu ovo, daj mu, idemo odmah dalje. I taj kapetan britanski je bio evakuisan hidroavionom koji je sleteo na Savu kod Ostružnice. Znači, tvoja tetka imala međunarodne veze? Apsolutno. Apsolutno. Ona je zmaj žena. Ovi da. Koji su čitali Goldberg i Rosalindu kažu da je ona možda jedna od najjačih ličnosti unutra. Naš mlađa sestra koja je osorna, koja je besna, koja deli pravdu. Koja... A u stvari Mata Hari. Tako nešto. Inače, za nas je bilo strahovito iznenađenje to kada je ona... oslobođenje Beograda, mi u Tetovskoj ulici gore, naša kuća, broj 71, to je babina kuća, u stvari poslednja, iza toga kukuruzi, nema ništa. I sada tu se vode borbe. Rusi rokaju sa kaćušama i gađaju neku haubicu nemačku koja je bila u češkom parkiću, to je gde je napravljena sada crkva, to je Miklošićeva ulica i Kruševačka, tu ima neka nova crkva, tu je bila nemačka pozicija. I Rusi to sa kaćušama srede i sada dolaze partizani. Jedan po jedan kroz kukuruze se provlače i jedan od njih padne. Moja tetka stavi nošir na glavu, ide, dovede ga nazad. To je bila prostrelna rana kroz pluća, tako da mu je zaustavila gušenje koje je on imao. I onda je poslala opet mog ujaka, kaže Milutine, trči dole, tu, kaže, oni su dole negde u Majdanu. To je... Majdan, to je Šumice, da su sada Šumice. I vrati se sada ujak sa dvojicom koji nose nosila da ovoga povedu dole i tu i jedan sa štraftom preko rukava. Kasnije sam naučio da je to poručnik bio. I sada on pita moju tetku, kaže, drugarice, ko ste vi? Ona kaže, ja sam član oblasnog komiteta partije. A moja baba, nesrećna, kaže, jao, kud te rodih tako ludo? A šta je tvoj otac radio za vreme rata? On prvo nije hteo da potpiše onu deklaraciju, ako se seća s toga da su intelektualci morali da potpisuju neku deklaraciju, odmah su ga uhapsili i njega i Čikaristu Stijevića. Oni su bili na Banjici i posle toga su tatu prebacili na Adu Ciganli i onda ga je Gruber izvuko, pa su ga posle ponovo hapsili. Onda se tata zaposlio oko fizički radnik u fabrici šećera. Jedno vreme i... To je bilo preživljavanje, jer sve drugo iz kuće je bilo prodato. Sve. I lusteri koje smo imali, čak politikini zabavnici moji su bili prodati. Kako pamtiš oslobođenje? Pa oslobođenje pamtim kao euforiju koja je bila. Međutim, bilo je tu i nekih jezovitih stvari. Koji je to datum bio, ne znam. Da li je to bio sam 20. oktobar ili kada? To je bio dan kada je nemačka kolona, ona Alpen divizija njihova, SS, uspela da prodre do tehničkog fakulteta niz Aleksandrovu ulicu. I sada, ta kolona je bila potpuno razbucana. Sva vozila pretvorena u skelete. Međutim, neki od nemačkih vojnika su se uvukli u tehnički fakultet koji je bio pod opsadom građana, naoružani građani. I sada, isteraju njih napolje i tu na listu mesta ih svuku i streljaju. I onda pokupe njihove stvari i to je to. To je na mene bio jedan ogroman šok, a taj šok je došao svega par meseci iza toga gledanja klanja na Umci. Jer mi smo posle mog ranjavanja pobegli na Umku. I onda ja se upisam u školu tamo. To je već bio juni mesec. Sećam se vrlo dobro, 28. juna, Vidovdan, dele se svedočanstva. Ja sam tada završio 4. razred osnovne škole. Kad je došao neki pop i počeo da priča o tome kako srpski narod je uvek u sebi imao izdajnike i što ja znam kako ćemo te izdajnike kažnjavati. I onda nas lepo postroji svu našu decu i mi odemo u centar Umke, to je gde je ona benzinska stanica, pumpa danas. I tu izvuku iz kuće Milijinog oca, Milija moj par u školi, a škola je bila u bočnjaku nekog Marinkovića. Uglavnom, njegovog oca, Kolju. Koga Kolju? Četnici.
mene su vozili neki moji drugari klinci tamo koji nisu verovali u to da su četnici klali. I onda odemo tamo i nađemo, ima spomenik. 23 čoveka na Unči su bila zaklana od strane četnika. Znači, to su stvari koje su jezovite. Jesu oni bili simpatizeri komunista? Jedan od njih, Milin otac, je bio šuster koji je imao čamac i kojim je prevozio ljude u NDH-u preko Save. I zato su ga zaklali. Onda oni dolaze da kolju mog tatu. Moja mama uzme, pošto je tata bio niži rastom od mene, i pokrije ga oranijom u toj sobici u kojoj smo mi živjeli. I ovi pojure, ona kao pokaže na prugu, i što ja znam da je tata izišao na prugu, oni izjure napolje. Tu sam dobio batine, i to strašne batine, kojih se nisam setio sve do nekih 3 ili 4 dana kasnije da sam dobio batine. Tada sam potpuno onemeo bio. Četnici su zaprebili. Da. Znate, to se kasnije ispostavilo da sam ugrizao za ruku jednog četnika koji je počeo da maltretira mamu. Jedan od njih je znao nas i kaže, pa nemoj, ej, ljudi, to su dobri ljudi, nemoj da ih koljemo, nemoj ovo. Ne. A kaže, zašto četnici te zakolju tvoj vas? Otkud ja znam? Kao masona. Kao. Tada se nije znalo ko kog ubija, čim je neko negde sa strane, čim je neko ko nema ljude oko sebe koji će da potvrde, e, to je domaćin, reč koju mnogo volim, on je bio izložen maltretiranju, bio izložen tome da bude ubijen. Isto kao na tom istom Pašinom brdu, nekoliko mjeseci kasnije, prvo sam video normalno kako su građani pobili nemačke vojnike, i posle toga su dovodili u školsko dvorište škole Vojislav Ilić, tamo gde je sad fudbalski teren. I tu su streljali partizani, one koji su smatrali da su državni neprijatelji, izdajnici, ratni profiteri i to. I to sam isto gledao. Kako ih naslažu kao cepanice, znaš, jedan red ovako, sljedeći red ovako, onda to poliju sa benzinom, metne se tu slama i ne znam ja šta, i to se zapali. A tu nema nigde nikakvog spomenika da je to stratište. Kako su na tvog oca gledali posle rata? Presudom nekog okružnog suda mu je bilo zabranjeno da se bavi novinarstvom. Međutim, Ljubodrag Đurić, šef Titovog kabineta, on ga je zaposlio u Centralnom odboru Saveza sindikata prosvetnih radnika Jugoslavije, kao daktilografa. Međutim, šta je tata tamo radio, ne znam, jer on kao daktilograf je imao svog daktilografa, a sedao je u jednoj kancelariji koja izgleda ovako sa ovim nameštajem, gde su bile divne slike po zidovima, koje su bile konfiskovane od buržuja normalno. E, on je tu nešto radio. Znam da je u to vreme kad niko nije išao u inostranstvo, on putovao po inostranstvu. Gde je išao? Išao u Francusku, uglavnom. Jer on izgleda da je imao neke vrlo jake veze u toj Francuskoj. On je za vreme Prvog svjetskog rata prešao Albaniju, u San Giovanni di Medua se ukrcao na brod sa svim ostalim đacima, i kada su stigli u Marselj, njega su izdvojili. On nije otišao u Bolje sa ovim ostalim, ti znaš za Bolje, gde su otišli svi naši učenici. On je otišao u Fižak, gde je bio smešten kod neke gospodjice Mulen. Kad sam kasnije googlao o svemu tome, ja sam pronašao da je brat gospodjice Mulen bio čovjek koji je organizovao prvi otpor u okupiranoj Francuskoj 1939. godine. Jean Mulen, koga je ubio Klaus Barbie. Jeste. U Lyon. Ta istorija je toliko zbrkana da ja kad god pišem nešto, ja govorim o istoriji kao jednoj veštačkoj tvorevini koja se namerno pravi zlonamernim odabirem podataka da bi neko postigao neki svoj politički cilj. Tvoj otac je bio učitelj francuskog jezika Titovom šefu kabineta Ljubodragu Đuriću, koji je trebao da ide u diplomatiju. Da. Mi smo išli obično na Gornji špic Ade Ciganlije, tako smo se upoznali. Mi išli peške na Gornji špic i on se zatekao kod one žute kuće takozvane, gde je bila žandarmerijska stanica pre rata, i odakle su se prevozili ljudi na Adu Cigandiju. I tu je bio Ljubodrag Đurić. I onda kao, dobri ljudi, gde idete, idemo na špic, idem i ja, i tu smo se upoznali.
I sad tu počinje njihovo veliko prijateljstvo. Slavili smo rođendan moje mame, 17. juli. Kada je Ljubodrag Đurić došao sav izbezumljen i potišten. I onda nam je ispričao da su tog dana ubili Dražu. Ljubodrag Đurić je tada rekao da Draža nije streljan, njega je Krcun ubio iz pištolja, jer su se svađali. Iskopana raka, nemački vojnici su kopali raku i čekalo se da dođe ovi koji treba da ga streljaju. To je blizu železničkog mosta preko Save. Od Sajmišta uzvodno, Novobeogradska strana. I ovaj potegne pištolj i ubije ga. Krcun i Đurić su bili najbolji prijatelji, ratni drugovi. Jeste. Kako si ti otišao u Englesku? Ja sam prvi put otišao u Englesku 1953. godine kao omladinska organizacija i šta ja znam, išli smo da se bratimimo sa Velsanima. I tu sam bio prvi put u Engleskoj i tu sam postao komunista. Mene su strpali da živim sa radničkom jednom porodicom. Alan Thornton se zvao taj dečak koji je bio crveniji od Marksa. I onda me je vodio da vidim istočni London, vodio me da vidim kako izgledaju ta radnička naselja i sve to, i tu sam jednostavno bio okrenut na to da shvatim da komunizam predstavlja nekakav pozitivan pomak. A drugi put sam otišao u Englesku 56. kad sam diplomirao. Šta si diplomirao? Engleski jezik i književnost. To je onda bio filozofski fakultet, a ne filološki. A u tom prvom boravku u Engleskoj, jesi upoznao nekog iz emigracije? Ne, u prvom ne. U prvom, tek u drugom boravku u Engleskoj. E sad, kako ti odlaziš u Englesku posle diplomiranja? Isto organizovano odlazim preko omladinske organizacije da radim u knjižari WNG Foyles, Charing Cross Road. I tu sam normalno počeo da radim od toga što sam prvo otvarao pisma, pa sortirao pisma za razne departmane, onda sam malo nosio knjige. Na kraju sam ušao da radim na prodaji gramofonskih ploča, pa onda polovnih udžbenika. I tu mi slučajno padne na pamet da mi ne možemo da prodamo onoliko koliko treba da se prodaje, jer nam knjige nisu složene onako kao što treba da budu složene. Sve knjige imali smo u tom departmanu za polovne udžbenike, imali smo negde oko 60.000 knjiga, koje su sve bile sortirane po autorima. I onda mi napravimo predmetni rezerv. Tu mi je pomogao jedan mladić, Talijan, za koga ja verujem da je Umberto Eco. Ali nisam siguran. Je li UDBA, kad si pošao, ono ti zabranilo da se kontaktiraš sa emigracijom? Da. Prvo su mene uhapsili neposredno iza hapšenja Pekićevog. Bora Pekić, on je išao zajedno u razred sa mojim bratom od tetke, Sašom Lazovićem. Obojica su dobili 15 godina robije i tako to. A oni su mene kao klinca vukli sa sobom da im budem pokriće, kao idemo na Adu da se kupamo i tako to. A oni su imali svoje zavrenitke neke poslove. I sećam se mog oca, koliko se on trudio da Boru Pekića otresni. On mu je govorio doslovno svako čudo za dva dana. Sačekajte ljudi, nemojte sebe upropastiti sa time što se sada suprotstavljate jednoj vlasti koja je već počela da odumire i da tupi. Pazi, a to je bilo 50. godina, to je bilo vreme Golog otoka, to je bilo vreme Belih orlova i svega toga. Mene su uhapsili isto da me pitaju. Istradnik je bio neki Jovović. I sada, tu sam vidio da se oni sa mnom sprdaju, zbog toga što su vjerovatno shvatili da ja nikakve veze nisam imao. I onda onaj Jovović uzme jedno pitanje, kaže da nisi ti onaj Ljuba Jarac. Ja kažem, jesam. E, oni su znali moj nadimak. Znali su da sam član čuburske mafije. Znali su svakog poimenično iz čuburske mafije. Aca Struga, Velja Bomba, Bubuleja pokojni, ovaj glumac. Bata Stojković. Jeste. To je bila ta čuburska mafija i mi smo se sastajali na mjestu gdje je sada stanica kod gradića Peyton. Tu je bio neki podzemni klozet. I onda mi sednemo tamo na betonsku ogradu tog klozeta, pljuckamo i tako bistrimo raznorazne stvari. Oni su sve živo znali. Tako da kada sam se ja kasnije vraćao iz Engleske, mene ponovo povedu na
informativni razgovor kod Jovića. Nisi se opametio, šta to radi, s kim si to kontaktirao tamo po Londonu, pa ti si sa najgorom emigracijom se družio. E sada, kada sam polazio, meni je čovek iz konzulata rekao, ako se nešto desi, kaži da pitaju Zeca. Ranko Zec, šef... Koordinacijog dododeljenja. Šef obaveštene službe ministarstva spoljnih poslova. Jeste. I onda ovaj uzme i lupi se, kaže, mi više nikog nemamo da hapsimo, svi rade, kaže, za nas. Jesi ti počeo da radiš za UDBA? Ne, to nije bila UDBA. To je bila spoljna obaveštajna služba sa kojom sam sarađivao dok sam bio u Londonu. I dobro je da sam sarađivao sa njima zbog toga što bi stvari izgledale vrlo loše, da nisu naši došli do nekih podataka. Jer Longo Novaković... Ko je Longo Novaković? To je vođa ultrasrpske desnice u Dalmatinskoj krajini, dole. Ljotićevac. A kasnije se pridružio Ljotićevom bratu koji je bio u emigraciji u Minhenu. Oni su se spojili svoje snage i počeli su da pregovaraju sa ustaškom emigracijom o podeli Jugoslavije. I ta podela je trebala da ide nekom čudnom linijom preko Bosne, gde je jedan od hrvatskih predstavnika, kada smo skrenuli pažnju, jer ja sam bio njihov kao, znaš, ja sam radio sa njima, radio na tim linijama razgraničenja i sve to, kažemo, pa tu su muslimani. O, kaže, njih treba sve pobiti. Kaže, potrovat ćemo mi njih. To je otprilike kao što su kasnije Tuđman i Milošević delili. Pa otprilike. To je vrlo slično. Pa istorija se ponavlja. Kako si ti došao u kontakt sa Ljotićevcima, sa četnicima? Jesu oni znali da si ti tajni agent komunističke vlasti? Ne. Kada sam preinačio ceo Foils, sve knjige prebacio da budu po predmetima, a ne po autorima, mene su stavili da budem pomoćnik direktora Foilsa, koji je zadužen za nabavke. Čekaj, to je ona čuvena knjižara Foils? Čuvena knjižara Foils. Ona je bila najveća knjižara u celom svetu u to vreme. Imali smo 3 miliona knjiga u lageru u samoj knjižari. Mi smo kupovali u tom vreme čitave biblioteke. Znači, neko se iseljava ili neko umre, pa ovaj naslednik neće da čuva te knjige. Onda se te knjige ponude Foilsu da ih Foils kupi. Tu ima i antikvarnih knjiga. Bravo. Tako da sam ja jednoga dana za 5 funti kupio celu biblioteku od nekih 10.000 knjiga, među kojima je bilo i prvo folio izdanje Šekspirovih sabranih dela. I onda sam sa tom knjigom, kad sam je pronašao i identifikovao, lepo krenuo kod gospodina Batija, to je bio muž Kristine Foil, on je glavni direktor bio, i kažem, stavi mu na astal knjigu, on poludi. To je prvi put da sam video Engleza da ne može da se kontroliše. Njemu je počela brada da drhti. I kaže, koliko traže? Ja kažem, kupio sam je. I sada, još veća konsternacija, kako ja smem da kupujem tako nešto, kako sam ja mogao da dam, recimo, u to vreme 30 ili 40 hiljada funti. Što je bilo 5 automobila, 6 automobila i to skupih automobila. I ja mu kažem, platio sam je 5 funti. E, iza toga dolazi to da sam se ja odjedan puta u tom krugu bibliofila u Londonu počeli su da me smatraju koneserom, znalcem starih knjiga. I jednoga dana Lord Beaverbrook, njegov sekretar, me pozove da utvrdim autentičnost jedne od knjiga za koji su oni mislili da je kvarto izdanje Šekspirovo. Međutim, nije bilo. Ali dok sam ja gledao knjige, ja naiđem na Breeches Bible. To je prvi onaj prevod Biblije na engleski jezik, gde umesto aprons, da su navukli kecelje Adam i Eva, kaže da je on navuko breeches pantalone. Nađem to i sada oni su bili sa time oduševljeni, da bar nešto je tu učinjeno, i pozove me na čajanku. I na toj čajanci je bio Longo Novaković. Kod sekretara Lorda Beaverbrooka? Ne, kod Lorda Beaverbrooka, u stvari kod njegove žene, koja je pravila te čajanke. I sada, ja se predstavljam da sam Ljuba Anđelković i on me odmah pita, šta je tebi, šta je vama? Vukašin Anđelković, ja kažem, to mi je otac.
I sada on a priori pomišlja da sam ja emigrant, isto. Jao, pa evo, kako naš narod se seje svuda po svetu i šta ja znam, i onda on mene pozove da dođem kod njih u Reding, tamo im je bio glavni štab u Redingu. Engleska spoljna politika je to da oni treba da budu toliko fleksibilni da svakog trenutka mogu da promene stranu i da stanu na stranu slabijeg kako bi se sačuvao balans. Jer balans snaga je osnovica, to je baza engleske spoljnopolitičke strategije. Šta si ti znao o Longu Novaku? Ništa. Tada ništa nisam znao. I onda poslije toga u ambasadi sam bio brifovan, otišao sam normalno u ambasadu da kažem gde sam bio. I onda su mi ljudi rekli ko je on i šta je on i rekli su daj prihvati, radi sa njim. Ja sam onda radio sa njim. I šta si saznao? Pa saznao sam to, šta spremaju. Trebalo je da se potruju vodovodi svuda, bunari, 300 čudu, svim muslimanskim selima. To je bio blagi užas što je sve tu bilo planirano. A planirali su i to da se jedan brod opremi sa radiostanicom koja bi emitovala propagandu protiv Jugoslavije. I to su radili zajedno, Ljotićevci i Ustaše. Zajedno. I si upoznao nekog Ustašu? Da. A iz tog druženja sa Longom Novakovićem, šta si shvatio da on radi za englesku obaveštajnu službu? Ne, nije radio za englesku obaveštajnu službu zbog toga što je, ja verujem da je on radio za sovjetsku obaveštajnu službu. Zbog toga što je na mene posle toga bilo pucano i ne verujem da bi me Englezi promašili, jer su na njihovom terenu. Kako je moguće da Ljotićevci rade za rusku obaveštajnu službu? Može. Zbog toga što su oni želeli da pomaknu granicu između zapada i istoka zapadnije. Longo Novaković. On je bio taj čovek koji je pokušao da napravi sporazum sa Italijanima da preda kompletnu Kninsku krajinu, to su bila tri sreza, neka tri kotara, kako se onda to govorilo, preda Italiji, da to ne bi palo pod Hrvatsku. Međutim, Pavelić je bio brži i uzeo to. Da je Longo Novaković uspeo u tome, ne bi bilo jama, ne bi bilo klanja, ne bi bilo svih onih čuda koje su se desile u Hrvatskoj. Ne bi bilo Jasenovac. Da, ne bi bilo Jasenovac. Što znači da je on u određenom momentu imao nekakav stav koji je bio pozitivan. E sada, ruska obaveštajna služba verovatno da je to sve znala i oni su u njemu videli uzdanicu koja će pomeriti za, granicu između istoka i zapada zapadnije. Longo Novaković je bio ministar jednoj Sredinovića i vlada, sarađivao je u Kninskoj krajini sa Popom Đujićem. Popa Đujića nije mogao da smisli. Šta je govorio? Pa govorio je da su to izrodi, da su to ne znam ni ja šta. Jer Longo Novaković je bio gospodin. On se isto zgrozio na to šta su Ustaše predlagali. I cela ta stvar je kolabirala zbog suviše radikalnog pristupa koje su Ustaše imale za podelu zemlje. Ja Longa Novakovića ne mogu da gledam kao neku negativnu ličnost. Jer on se borio za taj narod tamo. Koga si još upoznao onda? Joba. Cvijeto Job. On mi je bio venčani kum. Na kojoj funkciji je on bio tad? On je bio drugi sekretar. Iz Londona. Kakve susrete još imaš? Tu sam se malo družio sa nekom gankinjom koja je u stvari bila gold kosterka u to vreme. Bavila se najstarijim zanatom. Koja je bila veliki patriota i kasnije se ispostavila da je i vrlo bogata žena. A šta ona u Londonu radila? Najstariji zanat. Prostitutka? Pa da. A reci mi od emigranta, koga si još sve? To je jedna jezovita priča. Ja sam davao časove engleskog jezika našem konsulu, koji je bio uhvaćen za uši i prebačen iz Aranđelovca pravo u London da bude konsul. Nije znao engleski, nije umeo da se snađe tamo. Odem ja u konzulat da overim dokumenta za moju verenicu da iz Beograda dođe i ona u London da bude sa nama. I sada on mene proceni i kaže, dečko, kaže, jel bi ti meni dao časove engleskog jezika? I ja kažem, može. I tako se mi sprijateljimo, on i ja.
I sada, desilo se jednoga dana da dok sam ja bio kod njega u kancelariji, dođuše par inspektora policije, dvoja policijska kolni, Vauxhall automobili su onda bili za englesku policiju, i dovedu jednu devojčicu koja je valjda imala nekih 12-13 godina, dete žensko, koje su našli na Victoria Station. I kaže, vidjeli smo, ona ne zna engleski, vidjeli smo pasoš je jugoslovenski i doveli su je u konzulat. I sada konzul uzme i nju pita, kaže, odakle si ti? Ona mu kaže da je iz jednog sela blizu Aranđelovca i što ja znam i kako se zoveš. I onda on pita nju, ja se ne sećam imena, šta je tebi taj i taj? Kaže, to mi je otac. E sada, konzul uzme i napiše na parčetu papira, kaže, on mi je sva tri brata zaklao. To je za mene bio šok. A mala sedi, ćuti i suze joj izbijaju na oči, jer ona sigurno da zna kod koga je došla. I sada šta da radimo? Ajde, je li imaš ti broj telefona, oče, nemam, ne, ovo, ne, ono. I on uzme preko njihove one centrale, dobije broj telefona i dobija čovjeka. Jesi ti, ja sam. Ćerka ti je ovdje kod mene. On zakasnio da je pokupi sa stanice. Inače, bio je u onoj grupi koja je živjela u Bayswateru. Pekar. I sad on dolazi u konzulat po svoju ćerku. Veruješ mi, Mariću, ja sam tada plakao. Gdje taj čovjek, pekar, kleko pred konzula i kaže, jel ti možeš da mi oprostiš? I on kaže, bilo je šta je bilo. Da smo tebe uvatili i tebe i svu tvoju braću bi mi streljali. I onda smo seli, popili malo rakije, tu se cela stvar zataškala. Posle toga, koliko sam ja čuo, on je čak i dolazio kod nas. Jer to je bilo ono vreme liberalizacije posle onog četvrtog plenuma, isto ja znam, kada su počeli ljudi da dolaze ovdje da vide kako izgleda, vrate se nazad jer im samo bolje, normalno, naši su putovali gore. Tako da, to je bilo ono vreme kada smo svi mi verovali da je došlo vreme zaborava, da je došlo vreme oproštaja, da je došlo vreme koje nam otvara neke nove perspektive, neke nove mogućnosti da svi živimo zajedno i srećno. Kako je došao dragi Stojadinović, brat Milana Stojadinović? On je bio u zatvoru. On je bio u zatvoru, njega nisu streljali. Sestra Milana i Dragog Stojadinovića, Nada Glišić, njen sin Omelj, advokat, možda si čuo za njega, on je jedan od osnivača Demokratske stranke, njegovog oca su streljali. A njegov otac je bio samo tehnički direktor Novog vremena za vreme okupacije. Znači, tehničkog direktora su streljali, koji nije imao apsolutno bilo kakvog razloga da bude streljan, a Dragog Stojadinovića ostavljaju. Ostavljaju ga kao mogućnost trgovine. Sa Milanom Stojadinovićem u Argentini. Jeste. Milan Stojadinović je tada imao susret sa Ante Pavelićem u Buenos Airesu i dogovarali su također podelu Jugoslavije. Jeste. Po liniji Longa Novaković. Kad si sreo Drago Stojadinovića? Pre rata prvi put, jer on je stalno dolazio kod nas, on je obožavao tatin vinograd, jer tata je stalno negde putovao, išao je po Bliskom istoku ovamo onamo i donosio je pelcere loze koje je kalemio kod nas u Bašti. I onda je, sećam se tog vrlo dobro, kada je Dragi tražio od mog tate pelcer da se kalemi u vinogradu koji je Milan Stojadinović počeo tada da pravi u njegovoj kući kod gospodarske mehanije. I tata je odbio. Kaže, od kako se proglasio za vođu, nije mi više drug. A jesi u Londonu sreo Drago, kad je izašao iz rata? Ne, ne. Samo pre rata i za vreme okupacije. Tu za vreme okupacije on dolazio kod nas. Ma, to su bili razgovori sa mojim tatom koji su jezoviti bili. Posle jednog od tih razgovora je tata bio uhapšen. Zato što je šofer bio u kujni kod nas i čuje šta je tata rekao. A to je bilo ono, ja neću sa vama, vi ovo, ono šta sve vi uradili od ove zemlje i tako tako. A da li su te iz ambasade slali u neku specijalnu špijunsku misiju? Ne.
To je bila cela moja misija. Samo Ongonova? To bi bilo, pa da, to bi bilo ludo kada bi oni mene slali na neku drugu mesto, to bi me ofiralo. A šta je Ongo Novaković mislio o tebi? On je verovatno mislio da sam ja pobegao preko granice. Jer ja dolazim iz te teško buržujske porodice. Mi vodimo poreklo još od koče kapetana. To mi je sedmo koleno. Koliko ste u Londonu bio tada? 2 godine. I onda se vraćaš u... I onda sam se vratio. Meni su nudili da odem u Johannesburg, da otvorim poslovnicu Foljsa dole. Znači, čime sam hteo da služim vojsku. Nekad je to bilo drugačije. Nije Čekaj, ljudi... ti si mogao u Foljsa napraviš karijer? Apsolutno. Jer iza mene, za direktora, je došao jedan Hrvat. Samo, i to on je dobio taj posao, samo zahvaljujući tome što je gospodin Bati, vlasnik Foljsa zajedno sa Kristinom, tako, je dobio visoko mišljenje o integralnom karakteru Jugoslovena. Možeš da napraviš neku karijeru u Londonu, ti se vratio da služiš vojsku. Da. To mi je bila žarka želja i bila mi je žarka želja da me prime u partiju, jer to je bilo užasno teško biti primljen u partiju. Kako si uspio da zaposliš u ministarstvu spoljnih poslova? Nisam uspio da se zaposlim. Ne zato što nisam bio član partije, nego zato što nisam znao dobro francuski. Onda se polagao ispit, moraš 2 svetska jezika da uzmeš i da polažeš. Onda su me preuputili u Institut za međunarodnu politiku i privredu. Jane Stanovnik je onda bio direktor. Tako da su me tamo primili i onda me potpuno bez veze stave da radim na Latinskoj Americi. A nisam znao španski. Onda sam naučio španski koji sam posle toga zaboravio. Tu sam proveo nekih 6 godina, onda odatle sam prešao u Saveznu upravu carina, gde sam radio na obrazovanju carinskih kadrova, unutrašnja kontrola i međunarodna saradnja. Tu sam bio u nekoj grupi koja je 27 carinika strpala u zatvor. Pronašli smo ih kako kradu. Ti si bio član mafije od detinjstva? Čuburske. A čuburska mafija, mi smo bili aristokracija među mafijom. Skoro svi su bili cigani. Pa Buvuleja, ja mislim da je i on ciganin bio, ne znam, jer to je ciganski kraj. Orlovića, Pavla i ste, ja znam, ja sam živ u Novopazarsku. Oni su stanovali odmah pored kafane Toplica, prvo dvorište. I taj otac je ubijao od batina Bubuleju. To je strava bilo koje on batine dobija. Bio je čuveni nekih gej, kako se sada kaže, mi smo to zvali onda pederi, sa Čubure Ljubinka. Ne znam da li si čuo za Ljubinku. Dušanovčani hteli da ga bio. Mi smo njega branili. Ima on pravo da radi šta je njemu drago. Mi smo bili mnogo fini. A je bilo neki pravi gangstera u to vreme? Počeli su ovi Delonovi momci. To je malo mlađa generacija od mene. Onaj Miša i šta je... A jesi upoznao Mišu? Ne, nisam. I kako ti stupaš u diplomatiju? Pokušao sam u diplomatiju. U carini sam organizovao školski centar za obuku carinika. To se dopalo ljudima u državnoj upravi, onda su me prebacili u Zavod za unapređenje savezne uprave, gde je bio direktor Rafael Cijan. On je Slovenac koji je za vreme rata prebegao u Srbiju. On je bio direktor koji je meni stavio u zadatak, prvi zadatak, da napravim program obuke diplomatskih kadrova. I onda su me lepo preuzeli u SIP. Ja sam došao tamo, bio sam načelnik tog školstva. Zajedno sa starijim diplomatama sam radio da se napravi jedan suvisli program. Čak sam i ja predavao. Ja sam predavao utvrđivanje verodostojnosti privilegovanih informacija. To znači osetiti kada ti neka strana služba ubaci buvu unutra kao istinu. I za veliko čudo ja sam bio majstor da to prepoznam. Da li je to čuburska mafija ili moj tata ili ne znam ja šta je to bilo, odmah nanjušim. Čim neko pokušava da nam nešto uvali. Stari diplomati, to je bio Đera Petrović, on je bio broj jedan, on je bio čak predsjednik saveta tog školstva. On mi je mnogo, mnogo pomogao. On je izvanredan diplomat. On je 6 puta bio ambasador, 2 puta pomoćnik ministra. I koji je isto samo gimnaziju je imao, ništa nije imao toga, ali je bio diplomata par excellence. A jesi otkrio koje su to
najveće zabude naše diplomatije, podmetnute informacije. 1944. godine, kada su Amerikanci počeli da nas bombarduju, onda su Nemci počeli da ih obaraju. I tu je bilo nekih 9 ili 10 oborenih aviona. Sećam se razgovora. Gruppenführer Gruber, Dragi Stojadinović i moj otac pričaju o tome šta se dešava sa tim pilotima. Gruber je nešto govorio oko toga kako su četnici njih izdali, Nemce, zato što su prestali da im daju američke pilote i da je sada, da su Amerikanci, da je OSS poslao neku grupu koja treba da kontroliše da više četnici ne daju pilote Nemcima. E, u to vreme štampa Novo vreme je pisalo da je oboreno 30 američkih aviona. Dragi Stojadinović je tada priznao da je to laž. Da je oboreno svega 9 američkih aviona, a ne 30. Međutim, mi sada kada čitamo o onom selu, kako se zove ono? Pranjani. E, to selo. Oni govore o 500-600 američkih pilota. Pazi, jedan liberator je imao 5 članova posade. To znači da je trebalo da bude preko 100 aviona oboreno da bi bilo toliko američkih pilota koje su tobože četnici spasli i izneli iz zemlje. Eto, to je jedna od tih stvari na koji način neka dezinformacija može vrlo lepo da se plasira. Jedna od velikih podmetačina koju je Tito napravio, to je bilo stvaranje OPEK-a. Ja do sada nigde još nisam našao na to da je Tito bio taj koji je stvorio OPEK. Niko to nije pominjao. Udruženje proizvođača nafte. Jeste. Tito je želeo po svaku moguću cenu da se taj treći svet, ti nesvrstani koji su bili golje, da se oni obogate. Iako nismo imali diplomatske odnose sa Saudijskom Arabijom, njima predložio da se napravi onaj naftni udar. Da povećaju cenu nafte. Jeste. Da ucenjuju velike sile. Jeste, sa 4 dolara na 24 dolara bar. Tada je on kupio 6 punih tankera, onih gigantskih tankera nafte, koji su plutali u Gvinejskom zalivu, Zapadna Afrika, dok nije došao skok nafte. Dok nije skočila cena. Jeste. I onda, Tito zaradio pare. Da. Koje su sve otišle za bezimeni kredit, to je znači finansiranje naše obaveštajne službe. Za crne fondove. Jeste. A tu je Đureković svoju gramzljivost platio glavom. Znaš ko je Đureković? Šef kabineta Pakarićev, onaj što ga Arkan skinuo. I oko koga se sada prave grdne priče oko toga kako je UDBA, šta ja znam, proganjala slobodoumne ljude. A Đureković je bio najobičniji lopov. On je jednostavno imao konosman je unovčio i počeo da se krije. I onda je tata Raznatović, koji je bio u 12. upravi, on je lepo svog sina poslao da celu stvar završi. Sve što naše diplomate saznaje na zapadu, to se prodavao Rusiji. Ne sve. Ne. Tu su se prodavale one informacije koje nisu nama bile od bitnog značaja. I isto tako, mi smo i obrnuto prodavali. I jedno i drugo. Naprimjer, ja sam u Gani pronašao kako se izvrdavaju ovi poreski zakoni u Sjedinjenim Američkim Državama. Ljudi naprave velike pare, i onda te pare uzmu i kao donaciju bankarski prebace na neku od crkava u Gani, a to su one harizmatične crkve gde se pada u nesvest i šta ja znam. I onda dobiju zahvalnicu od te crkve da su oni primili toliko i toliko para i te pare nestanu. To sve ode na offshore račun. I sada, pošto sam ja smatrao da mogu da trgujem, ja sam pitao za odobrenje i rekli su mi slobodno uzmi i kaži to Amerikancima. I ja odem kod svog kolege koji je radio za CIA-u i ispričam mu celu stvar. I on počne se smeje, kaže, pa Ljubo, mi to znamo. Kako znate? Kaže, pa mi znamo za celu tu stvar. Pa to je odlična stvar za nas.
Kaže, kad nam bude trebalo, mi znamo koga ćemo da hapsimo. A neka radi. Te pari onako će se uvek vratiti u Ameriku.